Kapaciteti doma učenika su 85 mesta, od toga je popunjeno 70. Trenutno u domu boravi 50 učenika pirotskih srednjih škola i 20 studenata Visoke strukovne škole za obrazovanje vaspitača. Nenad Đorđević, direktor škole, kaže da očekuje da se za slobodna mesta jave studenti koji fakultet upišu u drugom upisnom krugu. Uskoro će i drugi upisni krug za studente, tako da još uvijek ima neki mali broj mesta, tako da ko želi da se upiše, neka to blagovremeno učini. Cena je izuzetno popularna, s obzirom da je dom visoko rangiran, možda negdje u rangu hotela sa dve zvezdice. Sobe su od dvo do četvorokrevetnih, svaka soba ima svoje kupatilo. Kažemo, cena je 5.500, da ide se pored izuzetnog kvalitetnog smještaja, nudi i 3 obroka dnevno, tako da zaista su popularne cene i za život organizovan u domu, nešto što je zaista povoljno za sve. Uslovi u domu su zadovoljavajući. To potvrđuje stanar doma, učenik druge godine mlekarske škole Stefan Mirčić iz Zaječara. Pa u principu, jako dobro, nije toliko loše. Malo uveče ne daju mnogo dugo da izlazimo po gradu, ali može i to dobro. Sigurno da imate više vremena da učite, ali postoji kućni red koji se poštuje? Postoji kućni red koji se poštuje, naravno. Što se tiče higijenskih uslova i svega ostalog... Nema nikakvih problema, stvarno to se poštuje sve što toga tiče. Imaš prostor za učenje, određeni mir, pošto se poštuje kućni red? Da. Dom je rekonstruisan pre nekoliko godina. Trudimo se da obezbedimo savremene uslove. Trenutno, naravno, radimo na tome, otvoren je internet klub. Obezbeđeni su laptopovi, obezbeđeni su tableti za učenike koje mogu iznemljivati poput knjige u biblioteci na jedan dan, na dva dana. Tako da zaista se trudimo da obezbedimo idealne uslove za razvoj učenika. Đorđević kaže da je do kraja godine u planu realizacija dva projekta koje škola finansira iz sopstvenih sredstava. Prvi je postavljanje ograde prema ulici Nikole Pašića vrednosti 1.000.000 dinara, a drugi je izgradnja letnjikovca u dvorištu škole vrednosti 2,5 miliona dinara. Letnjikovac će koristiti i učenici škole i stanari doma.